Mićo, ajde da nam otpevaš svoj najveći hit da čuje to. Ono što je ona onako, ona raširila, ono. Znaš kakav hit ima Milić, pa to u štabu sam slušala samo perverzije. Pohladit će mi se kafa. Jel izašla Cindy? Nije, ali možda počeraš to slobodno. Pohladit će mi se kafa. Ajde, molim te, samo otpevaj taj hit. A koji je to hit? Pa onaj tvoj najveći hit, ono kad je ona bila s tobom i spavala i toliko je bilo lepo i ono, znaš ono. Nisi ti to dobro interpretirao? Pa nisam kad ne znam tvoje pesme, evo, ajde pomozi mi. Ne mogu da skontam na koju misliš. Gleda, ne da ili... Da. Tu. Ovako ide. Zvali su je lutka i od prvog trenutka. Ja je svjesno tražim pogled, ona gleda, a ne da. Pružim joj ruku u širokom loku i ona pruža svoju sveme. Gleda, a ne da. Dobro, ajde, Bona, daj mi broj telefona, ko surluhu pružim, ona gleda, a ne da. Znam sve spazone, žvače, bronhi, bobon, ja tražim, daj mi jednu, ona gleda, a ne da. U to sladoled liže, ja joj priđe bliže, daj jedan list, ona gleda, a ne da. U to nestade struje, neko lupanje se čuje, ja vičem, daj mi ruku, mraku, gleda, a ne da. Ne mogu više, poljubim joj usne, hoće srce da mi prsne, tražim jezike da žmurim, gleda, a ne mogu više ljudi, priđem na grudi ko stijena, ona gleda, a ne da. Taman da joj materu to popustio karakter, za šlic rukom pravo, pameti zdravo. Kad karakteri stradaju, gaće same spadaju. A to neka što smo se gledali, ali eto groma, neće bez kondoma. Ja bi god da uđemo na gleda,